posso noi završimo na epizodu Ja sam Nisam Čelič. U današnji epizod imam ovo. Jesam ili nisam? Čelič. Da. Pa da krenemo, radimo mi sam zoom. Ko pobedi, on kaže da, On da li prvo si daje neka. pitanje. Da, zimi, zami, zoom. Ja. Kao i uvek, kad pređeš Minecraft. Da li si nekada otišao negde bez pitanja? Šta? Da sam negde otišao bez pitanja. Dobro, jes tebi se daje? Ne, nama daješ. Nama svima daješ, naš, nama. Svim TV, ono, papire. Daj, svim TV. Da si se nekad vozi po selu i pričala sa tvojim drugom se nekaj. Ok. Dobro, daj. Ja sam. Kao i da, onako. Svaki dan. Ponekad. Gdje svaki dan? I dva ćemo. Ponekad, jel Kristi, Adrian? Već posjeti za njih. E, nije ni čudo što nisam mogla da ti, da ti stavim ac marke, zato što nije, je bio onemogućen. Ajde, sad ja dajem. Da li si neka ukrao od babe novac? Ne. Nisam nikada. Nisam. Ja nikada, ne, nikada. Spavaj. Ček, sad jedem. Da. Da si rekao neku sramotu ispred nekog kome nikad u životu nisi rekao ništa sramo, da si mu, da ti slučajno ispao iz usta. Jesam. Nekad sam rekao puno Ode, pa. Tih stvari, tako da... Ajde više ne kažem, ali ipak. Ovako. U sredini. U sredini. Zato što nekad jesam sredini. Negde oko nisam i jesam, tako nešto. Od pet godina, ne čekaj, koliko godina nisam? Od pet godina nisi vidio. Ne, od pet. Da li si nekada pao sa bicikle? 100 puta. U šanac kod Savinog brata. Tamo već i nisam. Evo kad... I još jednom sam pao tamo, pored Luca. Tamo sam pao, kad sam se okreću, bicikla još pa na mene. Evo tamo pao sam s biciklom, ali nisam baš u šanac kod vas. Kad ti daješ? Da si nekad polomio nekome neku stvar, nešto, i poslije nisi htio da vam popraviš. Ja tebi ništa nisam polomio. Poslije kad mi se učinio iz prošloga. Jesam. Kad babe... Šta koji babe? A meni sad? Babe. Babe sad. Našu manju sa nožem, ovako, bamu. S našu manju. E, sad ja dajem. Nisi popravila. Dobro. Da li si nekada rekao kod neke devojčice, da si nekada pokazao srednji prst nekoj devojčici? Kod te odvore. Ja kod Sare i slučajno mi se nešto desilo, a neđem da vam kažem šta. Ispali su mu gaće. Ne, nisu to, nego... Aha. Ovako, uiiu! Da, da, ja ovako... Tako sam radio, ali sad ne manje to što sam rekao bolje. Da. E, tako. Gospodine... Ja sam... Selo gori? I vi se kada kažete. Selo gorija, babo se češlja. O, ja sam baba i princesija. Kaži bilo šta. Šta da kažem?
da se vi kad ste bili negdje gosti niste imali interneta, ni ovako niste imali kredita i snimali ste za YouTube, a niste poslali zato što niste imali interneta ni kredita da bi stavili na internet. Razumite li što mislim? Zato što snimali smo dosta videa tamo kad smo bili odlučeni. Ako jesam i nisam tako nešto. Yes. Dobro, mi imamo na internet. Da. Znači mi imamo mesečno. Ko se kaže, ja? Vidiš, sad mogu. To sam ja. Da li si nekada polomio šolju i optužio drugog? Jesam. Babu. Da ste u nekoj ovako društvenoj igri uradili vi nešto tako što ne treba, što to nije dozvoljeno i optužili, rekli ste na primjer drugom vašem drugu ili nekom prijatelju, mislim bratu ili sestri ili mami tati ili babi dedi ili pradedi. Hajde da kaže više. Pradi da je kod nas ovaj. Ali praba da to već okej. Su da čuti da kažem. I šta? Da ne sad ako i to bez čutite. Da vas ne kone. Dobro, ja sam što sam ti kažem. E da, u društvenoj igri, ako na primjer vi ste uradili nešto što nije dozvoljeno i optužili ste drugog, druga je to što sam sve rekao, ne želim da ponovim. I onda on kao, nije mu jasno što se ovdje radi u igri posle i kao vi da pobedite. Mislim, onako ponekad jesu, ponekad ne. Dobar, ajde recimo jesu, jer ti ipak sam uradio. Jesi. Jesam, bre, i to prijatni puta. Sad ti daj. Da li si nekada isprobao Coca-Cola i Mentos? To nije. Jesam. Što da ne? Uvek. Prvo što se pitao. Coca-Cola je ukusna i Mentos. Čekaj, kameru stavio ovdje na Coca-Cola da drži. Samo Mentos. Jer tamo Mentos i... Piši dole u komentari kad bude leto i kad idemo na Karaša, pričam s njom dok istražujem more. Istražujemo. Ja držim kameru, dođeš ti sa mnom. Pa što ti da držiš? Pa za moj kanal i poslije za tvoj kanal. I ako nađemo nešto... Ajde, dobu se to, daj ne poplati ti. Ja sam. Jedna, to je promis. E, da. Da li ste nekad... Šta mi se sve pokvarilo? Kad ste bili u WC... Sve ste pokazio. Kad ste kakice uradili. I... Bilo je malo toalet papira. Ja, pa još i to... I posle namjerno ste bacili cijeli papir, šta ovo malo, šta služi. Čekaj, samo je. Da li si nekada bio ljut na tvog prijatelja ili prijateljice? Da. Jesam od 100 puta. Daj neko pitanje koje mi... Da si se slupao nekad s autom? Ne. Osim sam pao u šanac, jer nisam se slupao. Pa osim u igrici jesam, ali... Pa to, ali ne, u realno. Ja, kod Vikija. Da, kad sam u šanica, dobro nisam se skupala. Nisam. Zato što? Eto, dao sam neko pitanje da kažem li nisam, ne znam, jesam. E, ovako. Spremam si za majke... Jesam. E, da, preko sutra live na mom kanalu. I posljednje što ću dam.
da li si nekada bio u park? Bio sam 100 puta u park. I kad te, na primjer, Anči rečeno, nervirala, posle kad si je šutao u dupe, i da bi... I ako bi ti bacila bicikl... Da li si ti nekad bacio nekom biciklu kad si bio ljut? Kristiju, jesu što bacio? Jesam. I meni, i meni. Anču jesam zato što mi ona bacio biciklu. I kod malog Kristija. I kod stare slučaje ja sam gurno biciklu, na onu staru biciklu. I... To bi bilo. Ne bi. I to bi bilo to što se tiče. Ne, još neko pitanje, 15 minuta. Može. Zato što ipak samo jesam, jesam smo rekli. Ajde. Ja, kom sve je? Neke nisam pitanja. Da li nisi nekada? E da, da ste obuli nekad štik. Ali nisam bio po ulici. Zatačno koja je tamo. Uporno bi me prekao. Da li ste se nekad šminkali? Ja? Šminkao? Nisam. Osim na nogu kad sam šminkao. A dok to sam još kada sam šminkao. Na maske, babo. E, to da. Sam je devojčica. Dobro, da za klovna. Pa na maške bolje nisam samo u djevojčici sve šminka. Da. To je klovno. Ja sam na morgu. Ajde, finiš, više što. E, sad ti kažeš. Ne mislim ja, bre. Izvijem. Hajde, sad ti kažeš neko pitanje, bre, pusti to. E, i zapitajte nas na Instagramu, AlexPaulsa12, sve spojeno sa manjim slovima. I on se zove Gaster... Odrasio sam. Da zgasi razno što ga zvao. Sa manj svojima. Da. I na YouTube ga zapitajte svi, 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 svi! Broadcaster. E bre! Dario Pauca, sve s manj svojima. Dario razno Pauca. Ne, Puaca. Samo čuvajte. Alex Pauca na moj kanal. Kad ste pritisali... Kažete svim vašim prijateljicama. Kad ste vi... Kad ste vi napisali Dario Pauca, kad ste pronašli moj kanal, mislim, ako niste pronašli moj kanal, pogledajte gore kako ste napisali, Puaca ili Pauca. E, ovdje pritisnite subscribe, ako vam je još uvijek crveno, pritisnite ga da bude sivo i pritisnite odmah i to zvonce da bude uključen. Da. Da vam pokažem kako da bude zvonce. Zvonce neka bude ovako. I kad ga nastavim, sad si. Zavuš. Da. I to je bilo to što ste slišali ovaj epizod. Nadam se da vam se svidjelo ako jeste. Ako bude 10 lajkova na ovom videu, bit će part 2. Da. Čekaj, part, ne, part 3. Ne, part 2. Part 2. Dobro, taj je to nevaš koji smo tazili. Ne, izazovi, to su mi. I... Ako sam 10 lajkova. E, i u sutra ćemo da snimamo onaj, kako zove, ono ko bolje crta. I kad sam 10 lajkova... Ne, kad će li bude smuti challenge? I gledajte njegov livestream. I tek sutra. To bi bilo to što se tiče epizode. Subscribe se na moj kanal. Zvonce, to bi nekako subscribe, nek bude sjeve boje. I, evo, zvonce. I... Pozdrav, čao!